Co treba da vam kažem? Idemo u zatvor. Milicijo, postupi po naređenju! Co treba da vam kažem? Idemo u zatvor. Vi ste brukali u srbi. Ona se napravila. Ajde učuti. Dajte mi jako i torbu. Hvala. Kaži da nemoj da pogledate da se provokacije ili to je pot. Ajde. Pusti. Nemoj to da radi. Oni hoće da tebe prikažu kao... Sam rekao da ću ići u zatvor, evo idem u zatvor. Javljam se na optuženje, zatvora te kazne. Sve sam rekao. Sve znači. Dobro, ostajte te ili su da ćete stupiti sajnju? Da. Da. Kada pređem ovu kapiju tamo, obavestit ću zatvorsku upravu da stupam u štreglaj. Imam dva zahtjeva, rekao sam. Jedan zahtjev je revizija postupka na osnovu koje sam osuđen po krivičnoj tužbi Jugoslava Ćosića, pošto mislim da je presuda skandalozna, politička, nema veze ni sa zakonom, ni sa bilo kakvim drugim propisima. I drugi zahtjev je pokretanje zakonske inicijative za dekriminalizaciju klevete. Ovaj, izvinjavam se, ne klevete, ne guvre. To je to. Još neko pitanje? Pa vi ste, ne vi, izvinjavam se, neki su tvrdili da neću ući u zatvor, živi bili pa videli. Kaže, neće ići u zatvor, živi bili pa videli. Sad vi kažete, nije lako. Pa nije lako, život nije lak. Samo bih pitao sve te koje imaju sličnu školu mišljenja vama, šta su oni spremni da urade za ono u što oni veruju, ako više i u šta veruju. Šta su spremni da urade za svoje ideale? Evo, ja sam spreman da idem u zatvor. Šestoro deca mi je ostalo kući, ja idem u zatvor. Idem u zatvor za sve vas. Koliko god vi sad mislili da sam ja lud, ja idem u zatvor za sve vas. Jer svako od vas, svako od novinara, svako od građana Srbije može ovako da ode u zatvor zbog toga što je nešto napisano na Twitteru, a što će neki sudija da protumači kao uvredu. Ovo je skandalozno. Ovo nema nigde, ili gotovo nigde u EU i Evropi. Vrlo mi je zanimljivo da ovi koji su najveći zagovornici šatro Evropske unije i Evrope navijaju da budem godinama u zatvoru zbog realno verbalnog delikta. Ovo je verbalni delikt. Samo što je upakovan u šarenu mašnicu krivičnog dela uvrede. Krivično delo uvrede ne sme da postoji. Milicijo, postupi po naređenju! Ko! Hvataj! Hapsi! Gazi! Ko! Napred!